A publika može li najveći aplauz publika? Pa što bi rekao pokojni Mladen Delić, je li ovo moguće, može li najveći aplauz publiku za ovu borbu? Publiko! Evo Jozo kaže, ja sam je samo publika. Ovo je još dobro, bolje, sam bolje od bolji. Dado, Dado. Rusija! Ajde, Ruso! Ajde, Rusija! Rusija, Rusija, Verdići, Alkar, Karamatići, dobra, dobra. Rusija, Verdić, Komerce, reketno posluši. Ide, ide. Alkar, koalicija, Karamatić. Aj Rusija! Aj Ruso! Napada Alkar, ne nosi Rusija! A dobra borba. Napada Rusija, ne nosi Rusija! Nemojte ići vi za bikovima, molim vas. Hajde Rusija! Hajde Rusija! Hajde Rusija!